data preporuka i da li su maske potrebne u GSP. Krizni štab donao je danas odluku da su budući omogući okupljanje građana na otvorenom prostoru bez ograničavanja broja ljudi. Krizni štab je dao preporuku vladi Srbije da se zaštitne maske koriste samo u javnom prevozu. Naime, krizni štab donao je danas odluku da više nema ograničenja broja ljudi kad je u pitanju okupljanje na otvorenom prostoru, rekla je član kriznog štaba epidemiolog Darija Kisić-Tepavčević. Ona je naglasila da na otvorenom prostoru mora da se primenjuje preventivna mera fizičke distance, udaljenost minimum od 1 metra. Što se tiče zatvorenog prostora, maksimalan broj biće 500 osoba umesto 100 koliko je bilo dozvoljeno, rekla je Kisić. Na sednici kriznog štaba prošle sedmice već su donete određene mere popuštanja tokom epidemije. Preporuka zaraženi bez simptoma u kućnu izolaciju u 14 dana. Preporuka je da pacijenti kod kojih je potvrđeno prisustvo virusa korona na PCR testiranju, a koji nemaju nikakve simptome, u buduće idu u kućnu izolaciju, izjavila je epidemiolog i član kriznog štaba Darija Kisić-Tepavčević. Ona je navela da je krizni štab danas doneo tu preporuku, a da se poslednju reč o tome dati vlada Srbije na sledećoj sednici. Kako je rekla, kućna izolacija traje 14 dana uz zdravstveni nadzor. Njihovo stanje će se stalno pratiti. Ukoliko nakon 14 dana nema simptoma, ponovo se radi PCR testiranje i ako test bude negativan, smatra se da je ta osoba ozdravila, rekla je Kisić-Tepavčević.